Rap poezija, tako sam napisao jedna reč, zato što je to u suštini većina tih pesama je snimljena u formi rap pesama, a u suštini to je poezija. Mislim, moje neko kao shvatanje. Tako da, meni se sviđaju. Pa ja, meni je to od uvek ideja. Mislim, još od pre, sad je 2021. Znači, od jedno 11 godina kad sam izdao to je bio album moj četvrti ili možda treći, ne mogu više se setim, solo album koji se zvao 10 dina glasa na matrici, jer je to označavalo 10 godina od kako smo snimili prvu pesmu kao Beogradski sindikat. To je bilo gostovanje grupi URG, hardcore grupi na njihovom albumu URG sa uzvičnikom. I to je bila prva strofa koja se našla na nekom izdanju koju sam ja napisao i snimio. I onda sam, izbacujući taj album, izbacio prateću knjigu, u stvari sa tim strofama, celim pesmama, sve ikada što je izašlo na bilo kakvom zvaničnom nosaču zvuka. I još tad sam u uvodniku napisao da u suštini ja i mi, ne samo ja, nego svi u sindikatu dosta se trudimo oko tih reči, obraćamo pažnju, to je nešto suština nama repa, čak i više nego sama ne znam, muzička podloga. I da mi je od uvijek bila ideja i san da objavim knjigu i da bude sajmo knjiga i nemam pojma. I onda umeđu vremenu poslam još jednu takvu zbirku za album Priča dva Vuka koju je izdao Vulkan. Onda pre 2 godine sam zavala pres izdao zbirku Odmetnost, koja je isto većina pesama ili snimljena ili je tek trebalo da bude snimljena u tom momentu. Zapravo mi stvari sve vreme tako i pišemo pesme, da mogu da funkcionišu i na papiru. I sad nedavno baš kada su udruženje građana Pop Books, koje je ranije stavilo iza portala Pop Box, oni su izdali zbirku 100 najboljih tekstova po njihovom izboru, znači to mora se podvuče, srpskih rap pesama, i gde su baš hteli da pokažu kako rap pesme mogu da funkcionišu upravo kao epske pesme ili ne znam koje god, i na papiru, ne samo. I da im je kriterijum bilo upravo kako pesma funkcioniše na papiru, znači našlo se u toj zbirci od 100 pesama baš najviše zapravo sindikalnih i mojih pesama, jer mi tako pišemo pesme, tako da to je negde, ima neki svoj život drugačiji od tih rap izvođenja, jer evo, kad bi se našao baš sad ovde u biblioteci, a recimo pre, ne znam, mesec dana sam bio u Čačku, pa sam i repao u biblioteci, ne znam, ili pre toga u Bundi isto, tako da u suštini to je nekakva, eto, poenta koju delovanjem pokušavam da dokažem, za sada ovako uspešno, čini mi se.